gdje si ti? Doma, di bi bila? Slušaj, daću ti negativnu ocjenu za odnos prema poslu, samo da znaš. A ovo što se odnila radni alat sa posla, mogla bi ti lagano sisti i tužba. Šta si življavaš na mene? Kada ne znaš da mi je zvone, da otkaz, da je on pokupija i miš i kompjuter i sve živo. A, ili je sad tebi to naredio da obaviš umjesto njega, a? Pa čekaj, šta la? Predaš, kakvi je otkaz? E, aj molim te, nemoj mi glumatat, kada ja ne znam sve. Oda mi nije dosta moje muke, izgorila skoro u požaru. Sad sam ovako ranjena. Pa čekaj, mala, jesi ti pri zdravoj pameti? Koji otkaz? Požar? Kada ja ne bi zna da je bio požar, a? Nije ni vatra budala, biži i ona ođava. Slušaj, da si se nacrtala ovdje u uredu za 5 minuta, jesi me razumila? A šta, da mi se rugaš, a? Milice, nemoj se igra s menom, znaš? Ne ide otkaz državnom službi priko noći. Iako bi te ga ja zaprašio odmah da kadorska radi posle ručka. Dolazi ovamo... Ođava te odnja ludu, odmah, nemoj da te ja dva puta zove. E, ja ništa ne razumijem. Sam Šank govori da nisam dobila otkaz i da smista dođe na posao. Pa dobro, onda očito nisi. Valjda on zna ako mu radi uredu, ako ne. To si ti nešto krivo povezao. A bit će da jes. A ti onda kompjuter nesta. A materet mile zone su mre. Aj, idem se ja samo spremit za posao, ali idem se obuć. A ne mogu to sama, maš. Ako bi mi zlatni dečko mogao pomoći. Ko baš moram, šta ću? A mislim, damu ne možeš odbiti, a?